5 anime, uf, teško pitanje, brate. Full Metal Alchemist, definitivno. Gurren Lagann, Death Note. Paru Majutsu no Index i peti možda bude, ti sam već rekao pet. Evo, ubi me za peti. Mislim, dobar mi je My Hero Academia, realno. Ali mi nije sve dobro, dobar mi je samo jedan lik tu, onako, baš do jaja. Mislim, ima svoje brutalne momente, ali ima i svoje, onako, malo dosadne. Ne znam, za peti ne bi mogao se odlučiti.